da li treba učimo Fatihu iza imama? Jeste, kada imam vodi namaz i svaki vjernik koja stoji iza imam, on treba da uči Fatihu ili on treba da uči u sebe, ili na primjer ovi namazi koje imam uči glasno, akšam, jacija i sabah, onda mi treba da sledimo imam. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao nema namaz ako nema Fatiha, ali kada imam uči, onda ako neko ne uči opet on bi slušao taj doa, ali lijepo je da mi obnovimo, ponavljamo poslije imama, ali kada imam završi Fatiha i uči drugi dio Kurana, onda treba da mi slušamo taj dio, nego da ponavljamo, ali za Fatiha neki ljudi kažu ne treba da se uči, neki kažu treba da se uči, ali u naš džemat mi običani Mesija alaih salam rekao treba da učimo Fatihu poslije imama.